Jovo, jel ti još uvek sam brineš svoju brigu ili si se osigurao? Skupo, bre, to osiguranje. Pa što se ne dogovoriš sa Dunav osiguranjem za beskamatno kreditiranje ili do kraja žetve ili do kraja tova? A kukuruz? Jovo, za samo 75 kg po hektaru. Pa je mogu i krave? Mogu! Za samo 90 litara mleka na godinu dana. Pa gde to ima? Tamo gde je Dunav najširi, moj Jovo, u Srbiji, bre. Evo ruka, domaćine. Evo ruka. Osiguranje useva, plodova i životinja. Dunav osiguranje.